Babin glas kao da je stizao ispod vode. Rane su ponovo počele da krvare. Imao sam osjećaj kao da grickaju zavoje i furaju napolje. Par kalibra rođac. Kalibar od koga rana teško zarasta. Švaba je volao taj kalibar. Pa jebi ga, dečko su ukusali. Lepo ste ponovo vidim, brate, a? Švaba. Moj ortak. Dođi da vidiš šta kačim. Pa ako ti se ne dopada, da te okačim ko Stojka rođaka. Jebote, Vukče, Stojka, znaš? Samo rokaj. Ti piše, a? Ti piše? Samo ti piše, a? Ti piše, a? Jebjat! Sasa! Ade! Radom, ser, vi kreti kure. Kako bre prekidanje? Šopa! Jeste bre mišljenju pizdu materinu. Pizdu materinu. Pa rekli ste, smatra. Kažu ti čubati.